taj roman Mali princ jeste negde i dečiji roman, jer ga deca shvataju na jednom nivou, a i veoma, veoma roman za odrasle, jer ga odrasli shvataju na drugom nivou. I mislim da je to, da će to i biti uspeh ove predstave i da će, da je to stvari uspeh samog ovoga romana, jer Egziperi niti je pisac, a najveći svetski uspeh je postigao Mali princ.